Bukvalno danas završavamo ulicu Grobljansku što se tiče zamene vodovodne mreže, ali danas i krećemo novu ulicu, ulica 1300 kapara. Ima još dosta ulica koje ćemo raditi tokom ove godine, žurimo da mi završimo naš posao da bi direkcija mogla kasnije da uredi i asfaltira te ulice, tako da će ova sezona stvarno biti, čini mi se, poprilično naporna, pogotovo zato što nas, kao što vidite, očekuju jako visoke temperature. Što se tiče kanalizacije, želja nam je da u jednom trenutku sva sela na kružnom putu imaju kanalizaciju. Ja se nadam da će odziv građana biti dobar. Znači, kao što sam rekao, radovi sa povremenim prekidima, moram da priznam, se odvijaju u velikom selu. Odziv meštana u Berlovcu je jako dobar, dosta imamo preko 37 ugovora, znači jako smo tek maltene na početku radova, tako da to ide svojim tokom i bitno je da svake godine jedan problem bude iza nas, a ne ispred.